Nemo da vera. Iz Vojvodine, mali klinac, mašta je u ovom trenutku. I uspeo se. A, kineski zici su čuli za njega, ali meni je ovo, ovaj trenutak mi je, wow. I ova scena, pogledaj, ti vidiš šta tamo, levo, vidiš viš iza, prvo da zoomiraš one iza skroz. Gledaj levo, pogledaj levo. Danas ljudi se ostvario moj san. Platili smo ulaz, ali ne može da se kupi ovo. Izašao si u raju, pogledaj za nebo. Znači, ovo je ludnica. To je najbolji nalaz. Snijam. Kada sam bio klinac, govorio sam u sebi, zamisli da jednog dana odem na kineski zid. Zamisli. I tu bi se zaustavio jer kao, treba biti realan. Zašto sam ovako razmišljao od detinjstva pa do skoro? Ja ne znam. Možda ne verujem u sebe dovoljno. Možda obilazak svetskih čuda je nešto što stvarno mogu da uradim. Možda treba malo više da sanjam. Kineski zid. Kao čuo sam za taj zid u osnovnoj školi na geografiji, kao ono, nešto znači nisam ni razmišljao da ovo što mogu da odem tamo. I evo, postoji verovatnoća da neću i danas otići. Zašto? Što juče smo se ubijali jedno 2 sata, možda goce i više, da rezervišemo karte. Imali smo neki bug na aplikaciji, nismo mogli da potvrdimo naš identitet, tako da sad idemo do kineskog zida naslepo. Pitanje je da li će možete uspjeti da se popnemo na zid. Ajmo. Idemo ljudi na kineski zid. I evo ljudi, stigli smo do kineskog zida, hvala vam što ste gledali ovaj klip. To su bili Goce i Dario u Kini. I to je razlog zašto pratite ovaj kanal, zbog mog humora. Neki ljudi kažu, jao kako ste pozitivni, volim kako uvijek istražujete svet. Ne, zbog mog humora, ja sam toliko duhovit, vickast, šašav i... Blesav. I blesav sam sam. I imam tako šarenu kapu i zbog toga gledajte ovaj kanal, 100%. Opet sam se nabuo na granu. Juče sam lomio 5 ovih grana, brate. I dalje ih ima. Ovaj tvrda jače od mene, priznajem. Ako nije zbog mog humora, onda gledajte zbog... Bajajo, bajajo! Bajajo. Što možeš da će bajajo neko da vidi kineski zid? Ajde danas. Ajde bajajo s nama. Ajde s nama, ajde. Ajde više neko da želi. Kako ima taj spot debleji, brad. Između ta dva žbuna. Kaži bajajo. Ćao, poneziš sam. Ajde, posljednji put te zovemo. Ajde s nama. Smotanje. U Kini ima neka specifična kafa koju god se ja volimo, isto imaju Japana i Koreji. Prošli put se toliko navukao na nju, ali toliko je dobro i tako me lijepo razvodi. Nakon savršen način započnemo dan, tako ćemo i danas. Ti imaš neka očekivanja? Mislim da je cool zid, da je jako lijepo izgleda, ali da i daje samo zid. Kao toliko istorijski, toliko je popularna lokacija, mali Dario u osnovnoj školi, koji je egzezir zato što je, ne znam, nosi stvari kao 50 cent. Evo radim za njega. Gle oči, sustiže me ljudi umor, ne znam koliko kafa može dugo da me drži. Sreća pa imam nešto sa concealer. Nemamo još puno dana, tako da sad guramo do kraja. Ja se bojim zato što Summer Palace je bio kao suto more, ovo će mi kao Zlatibor 100%. Ja ti kažem, ićeš. Ovo će mi kao Kalemeg dan. 100%. E sad kreću muke, da li taj voz ide i kako ide i koja stanica, znači imamo sad problema brdo. Još ne imamo, tek ćemo da ih imamo. Imat ćemo ih za 5 minuta. Koji je procenat da nećemo uspjeti? 20%. Ne. Bilo i goli? 40%. Sad to je već malo duplo teže. Sad došli smo na dobru stanicu. Vidjet ćemo šta će biti. Ali Šangaj, nećemo, ovo je sve nešto. Ovo je from. Sa 40% se smanjamo na 35%. Ovako je, polako idemo. Uspeli smo da nađemo ulaz u voz. Sad ćemo da imamo da li možemo naći karte. E, sada šta sada? Vratili smo se na 40% Goco. Sad smo Goco na 30%. Šta ručkamo? Hot dog sa džemom. Ja sam kupio nešto novo, htio bi da probam. Da li na zidu ima WC, pošto ako nema, ovo je mlečno. Opet će jedan probiotik, opet će još jedan. Dario. Oca, ovo je najveći bus koji sam ja vidio u životu, buraz. Vidi, oni u Japanu su bili veliki, ali nismo nikad ovako odjednom svi ušli. Kina ima najbrži voz. Najbrži, jesu, na svetu. Nije to ovaj, ali bit će i ovaj brzi. Ti ne vidiš preko ovih ljudi. Aj skoči i pogledaj dok tamo ima ljudi. Ti vidiš dok ta ide voz. Vidim, brate. Prvi put idem bullet trainu. 8 minuta šetamo do našeg mesta u vozu, brate. Jako sam excited. Mi smo broj 10. Ajde.
16. Još, mi smo tamo na drugom kraju. Te ima više mesta nego u našim vozovima za noge. Ali sa strane malo gusto. Može se podigne dobro. Sad nam fališ neki 20% od uspeha. Koliko ljudi prolaze, ovo je nerealno. Koliko je ovo uzgoci, misli će biti puno uzbre. Koliko je tih. Nego, brate, nije nešto brzo. Jako smo brzo stigli. Nismo poslušali dva pot pesmu, već smo stigli. Ja sam mislila kao što mi zasednemo ono pola sata. Brate, ono 20 minuta iz centra grada. Da, brate, brže smo stigli dovde nego našeg stana do one stanice. Gleda. Bukvalno, da, brate. Da. Vi moje slike na zidu, ja se ježim, brate. Ali mi još nemamo kartu. Ajoj, da, ja se već hajpem, god ću mi ići 100%. Ajde, dobro, ali opet, ovo je... Ne pustit ću vam plaka da nas pustim. Pišat ću gaće, plakat ću sve, brate. Kurac. Sad ću biti pustili ako pišat ću gaće. Kurac, ako platiš i pišaš su gaće, pustite gdje god hoćeš. Znači, ne verujem da ono, ja, ženički dečkić, sam došao ovde. Wow. Razmišljam koliko je ljudi i ženika videlo kineski zid. Verovatno si ti prvi. Pa ne, verovatno sam prvi moren. 100% prvi. Neko je bio sigurno. Nešto su nas zaustavili, ne znam šta je. Ovdje imaju ove premium lopte, gledaj. Pipaj, nešto koje je lijepo. Je bilo dobro? Jo, ovo rotira se, gledaj. E, sad, ajde da rešimo tih 20%, što ne možemo. Bože, jedna malo da... Znači, sad ćemo ga sigurno vidjeti. Spustili smo 20%, sad moramo da uđemo. Sad je na 10%. 10%. Ovo sad ćemo već vidjeti. Vidjet ćemo ga. Dobre. Jel vidiš zid? Hello. Hello. Da. Hi, good job. Bin chilling. Say hello. Hello. Ni hao. Ej, što je to? Daj mi pasošu. Goco. 100%. Goco, ali ti meni izaš kao jedna obična osoba. Hoće ti za kineski zid. 100%, uspeli smo, 0%, šta god već, uspeli smo. Let's go. Kineski zid, here we come. I ne mora ni biti lep zid, samo smo uspeli, brate. Opa, let's go, to je to. Prošli smo. Gle, šta će blusteri ovdje ovako epic, vrati. Goco, a šta si ti ja rekao? Isto ko Zlatibor. Isto je. Ovo isto imaš u Zlatiboru. E, da šta se mi radim kad sam će biti na Zlatiboru? Pjen mi mi, mi xiao de pjen mi mi, hao xiang huo er kai zai chun fong li. O, koči, brate, ko na Zlatiboru. Aj, ja, brate, to je to. Znači, ne ježi se ceo, ne mogu da verujem. Aj, gledaj ti, Goco, koliki je taj zid. Wow. To je to, evo ga zid. Znači, prvi korak na zidu moramo snimiti. Snimit ću svaki korak. Ajde, da, 3, 4, sad. Goco, ali ostrvo. Never stop believing. Otišli smo 15 metara, Goco je već vruće. Goco moj, to ona baba nas je zaobišla. Evo baba, presjećemo babu. Dobro. Let's go. Posle ovog vrha bude bio još jedan vrh, ja ću plakat. Gledaj ovo iza. Bude zgled koliko to daleko, mislim. Ali kako on ide na više strane, ide tamo, brate, šta je to? Da, ovaj ćošak mi baš nije jasan. I lijevo i desno ide. U nedogled. Svuda ga ima. Gledaj ti tamo, skroz tamo do gore, viš? Ona planja, tu sve on. Da, sve ta linija. Ajmo gore. Djeluje mi kao da ga moš, pa da nemaš konjima, samo peške ga moš preći. Pa peške, da. Idemo dalje. Hoće malo da se raziđemo od ljudi, a možemo malo više da dužimo zide, da ga ispipamo. Mislim da se baba opet prestigla, Goco. Ne znam gde, ali jest. Gde? U crvenom dok mi baba. Skinemo jakne. Ena je gore. Ili jeste? Ili jeste? Da, u crvenom kačketu. Kaka je car, brate. Baba će prijeti cijel zid, brate. A zato što ona ima vremena da vežba, znaš koji on njoj put da ide ovdje, brate? Evo, ajde sereš, Goco, moj. Brate, baba je išla svake godine 3 puta. Stižemo babu. Je li to ta, nije to ta? Jeste, ova desna. Nije. Ma jeste. Ovo je neka velika baba. Sad ću ja naći, čak sekund. Koliko ima baba, brate? Puno ima baba, ali samo jedna je ona baba. Eno je. Vidim je. Dole, a? Sad će zoomirat. Aha, vidi me, da. Dobre, gleda u nas. Maš, baba? Ovo su god tvoje ljudi. E.
Ja sam ja lepo rekla, a ti kažeš, o ne, možda te ubije grom kad držiš telefon, viš da može. Ne piše da će te ubije. Jako pametno. Ne piše da će te ubiti. Piše. Lepo je vreme, baš mi je drago. Meni je smiješno kako, ne znam, kao snimam i što kao u pozadini kineski zid, znači nerealno mi je. Na kineskom zidu smo. Me tako dobro došao hlad da me vuče. E sad, koliko sam ja istraživao, mislim da je ovo najviša tačka goco. Ne znam da li je cijelog zida, ali bar ovdje smo mi. Da, da. Mi sad idemo dalje, nećemo se to gužati. Dobro. Chill out, bro. Što dalje idemo, to ima manje ljudi, to mi se sviđa. Upalio sam hiking, reći vam koji su na kraju rezultati. Goco, ovdje bolje nemoj snimati storija, ako padneš, you gone, bro. Bolje se drži zivicu, Goco. Zanima me da ćemo u nekom trenutku biti skro sami. Ovdje možeš dupito spuštaš, gledajte ovo. Bro, ja ne stam, aj ti prvo. Ja ću tako spuštaš. Bro. Paš. Moje dupe. Mnogo je strmije nego što sam mislio. Mnogo je strmije, ali je tako lijepo. I ovo planine su tako velike. Ja ne znam kako stepene skotrlja dole. Neko ću biti ja. Što? Nisu svuda stepenice, to mi nije jasno. Zajedno. Nećete povući. Živ bio. Okreni se, okreni se. Znaš kako je lakše? Lakše, ja. Kine zna, brate, ko da ga je on napravio? Pa on šeta ovdje tri put godišnje, ko ona baba. Gdje je baba? Baba ostala, brate. Neće baba ovdje da ide. Baba je tamo negdje. O, gledajte kako duva. A, joj, sakri se, sakri se. Što? Pa kao, igram se malo. Znaš kako bi vam tijela da pređem ceo zim? Koliko? Ne znaš? Ne znam. Šta misliš? Godinu dana. Godinu i po dana, 17 mjeseci. 17 mjeseci da šitamo svaki dan, ceo dan, 17 mjeseci. Znaš da neki ljudi trče ovdje maraton? Stvarno? Da. Ti ljudi, brate, ne vole svoj život. Ili samo vole zidove. Zašto sam i dalje oduševljen? Treba već da me prođe. Dobar dan i dobrodošli u noćnu moru Vojvođana. Bukvalno. Ono 17 mjeseci za Vojvođanima 6 godina. Da. Znači, jako mi je ludo za život da gledam ovo. Znači. Ja mislim da nekim ljudima će fascinantniji ti nego ovaj zid. A baš dobro. Da gledaju te ljudi. Misliš? Kineski zid je visok, ali ti si... Malo niže. Čovjek. Ja sad merim i ja ću ti reći na kraju koliko smo procenata prošli kineskog zida. Aj, važi. Ovo nije džabe svjetsko čudo. To si dobro rekao. Zato što ja sam razmišljao, imaš tako neke stvari, neke ciljeve u životu, koje kao, naš, ono, čim ih uraješ, onako osjećaš se poluprazno, naš. Da, da. Na neki način sam očekivao, razumiješ da ću se razočarati sa ovom lokacijom. Međutim, kineski zid mene razočarava ni malo. Koliko sam mislio da je dobar, još i bolji. Ja imam osjećaj da je ovaj osjećaj što smo mi na kineskom zidu, kao osjećaj kad kupiš novi auto, onako prvi auto. O, jako strmo. Sam mora se ide unazad. Ja sam ovo. Dari, ne. Brate, kineski zid, evo da vera. Jako je lijep kadar, Goca nešto kaže pametno. Zid je dugačak preko 21.000 km. To je najduža građevina koju je napravio čovjek na svijetu. Znaš koliko se dugo gradio, sve ukupno? Koliko? 2000 godina. Počeo da se gradi 220. godine prije nove ere. Jesu išta pravili duže od ovoga? Ne, ovo je najduže što su pravili. Poci ti, sve sam šta nas čeka. Kad god snimamo, glavni komentar, a on izgleda strmo kako da. Izgleda uživo. Prvi put da i na snimku izgleda strmo. Damn. Izgleda još strmije uživo. Šta si ti pitala Baja Jaja? Ne, pitala sam gdje je s nama na kineski zid. Pa stigao je. Nemoj. Užasle. To je najbolji nao. Gledajte ovo, Dario gramo tamo na trakciju. Nema hoja, pej. Ni pema, ni sve veća. Glavni da sam gledali. Oh, thank you. Ajde, može. Češće. Dario, ti si glavna atrakcija. Snimajte ljudi, daj, ova devojka te snima. Kakav crni zid, gledao bi sam bombon. Nice. Nime se grizi ili se sisa? Sisa se ne mogu. Nice. To ćemo posle. Oh my god, gledaj sad ovo. Aj, joj, brate. Ovo je samo ubojstvo, brate.
Podijelo! Biće vam popularne WeChatu. Zato šta se dešava? Našli smo prvog kineskog influencera. Ja sam rekao da smo mi, brato, ovdje veća atrakcija nego ovaj. Gledajte, Goco, posvećeno što se odmah kači na WeChat. To nema. Odmah, brato, na WeChatu. Znači, ovo nije zezancija, ljudi. Ovo je taka strančina, brate, da je. Da ja ne mu da vere. Znači, baš ću 100%. E, ali Goco, meni je lakše se penjati ovdje. Nizbro da je meni problem, što brate, nabadam se ko konje. Goco, trebalo nam je za 700 metara 52 minuta. Aj, ja. I znaš šta je još jedan fun fact o ovome? Na ovom zidu umrlo 400 do 500 hiljada radnika. 500 hiljada? Da, za 2000 godine. Od starosti ili od rada? Od rada. Misliš? Da, da, pa piši tako na internetu. Mislim, trust me bro. Pa nije čudo da su umrli, gle ovo brate, ja ću umreti. To su oni umrli ne dok su radili, nego su šetali kući. Bukvalno. Ja sam pričao Goci, možeš da ostaneš ovdje preko noći. Zabodeš ovako u neku kulu. Nećem to ovog puta raditi, ali sljedeći put bi volao kad budemo došli. Deluje kao prezabavna ideja. Bi ti smjela da prenoćiš ovdje Goca? Pa ne znam baš, možda. Kad sam prenoćila ovdje sa Savanović, mogu i ovdje. Ne bojiš se kineskih vampira? Hi. Aha, take 2. Take 2. Ciao, pretty, pretty. Okay, nice. Bye. Tako izgleda kineski influencer god. Hustler, brate, uvotiš jednog belca i muzeš ga pet puta slikaš. Tri TikToka. Znaš kako se lajko da imaju, brate? WeChat ima da izguri. Sad će napišu, brate, sredi smo MGK i Megapod. A ne znam, oni ko je MGK kao da. Prvo? A ja se klemo će napisati kao our friends, kao on ne zna i nas, brate. Ma ne, de nismo prijatelji. Prijatelj. Onaj lik što mi je bacio peč, što se derali. Onaj dedica jako je. To mi je prijatelj. Onaj što se derao, ja sam umirala. Ja ako idem gore, teško mi da se penjem i smijem se, brate. A ništa nismo radili, kupovali smo masažer. Ajde, živjeli. Više se slikam u Kini nego u Srbiji. Za 2000 godina nisam mogu da napravi stepenice. Vidao sam na sajtu ima helikopterom da ideš, tako da idem, brate, dam sve pare na helikopter. Znaš kako je cool god su kadar, nakon iza tebe se vidi zid. Nice. Wow. Brate, nije toliko naporno, iako dišemo ko konji. Ja se dobro osjećam, ti? Duš sam ispustila, šan se nije, nije. Hello. Tired. But it's not far away. Not far away, yeah. How far should we go? I think maybe half hour. Half hour. And you can take a subway, but take a train. Yeah, back yeah. The star and the in the same place. Okay, oh. There is a star there. Yeah, yeah. Serbia. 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 Oh, yeah. Kako lako napaviti prijatelje u Kini, brate? A, jesi snimao? Malo sam snimao kad sam ga pitao za Djokovic. Nice. Nije znao za Djokovic, ali zna da Kinezi radi u Srbiji. Da, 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 da. On je sredine Kine. Da. Evo, bacit ću tu mapu iz kog dela je on. Da. Neki deo Kine koji izgleda oblik kao slon. I rekao šta god nam treba da možemo da ga cimamo. Pošto na Google ne možeš ništa naći. On se snikao s nama, taj lik, prije. Jeste rekao hello again. Jeste. Pa rekao hello again. Nemam pojma. Ju, ali hladno je, uđem u kuću, malo se uštekamo. Ko ona kućica od Super Mario gdje završi na kraju? Ajoj. Dajte snim na tom prozoru. Ali hoće snim kako je dobro reveal. Gledajte sad ovo ljudi, sad ćemo neku dobru muziku da ubacimo. Goco, kineski zid mi je omiljena stvar. I meni isto. Uopšte nije hype. Da, uopšte da. Nije hype. Yes. Ovo je, dobro je. Oće se slika, šta? Neće. Ako oće se slika, ubit ću se. Mislim da neko zaboravio vodu. Gde su na Goco influenceri? Smo zobišli? Mislim su iza nas. Traže ostale bilce, ja ti kažem. Da, da. I ja, znaš što me zanima, ako je tako pun krug, zašto onda ljudi se vraćaju? Ne znam, ne znam. Zašto ne idu svi tamo? Ne znam. Meni se ne ide odavde. Da, da. Jako mi je lijepo. Da sam bio pametniji, došao bi do 6 ujutru. Pravio bi doručak, piknik, sunčao bi se. Kako je lijepo, Goc. Jako je lijepo. Znači, koliko je dobro. A, znam gdje je proleće. Gle, ovo je... Wow.
Hello. Živjeli. Što se ljudi vraćaju ako tamo možda ideš nazad? Ne znam. Možda su oni odatle došli vamo? Da, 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 jest. Misliš, a? 100%, da. Kako je return cable car, neću ga iskoristiti. Jer to oni iskoristavaju da odu do tamo, vrate se i onda idu do oru, znaš. Ja sjene! Ne, vezi, jednom se živiš tamo. Za ovo ne želim ni dinara. Ne želim ni ja, nego smo bez veze. Ma, nije veze. Ova sa scena, brate, je nerealna. Platili smo ulaz, ali ne može se kupi ovo. Izaš kao si u raju, pogledaj za nebo. Molim te, Goco, pogledaj u kulu i kaži mi šta ti liči kula. Kale Megda? Šta, da sam vidi? Ne. Znaš kad Super Mario, kad završiš nivo? A, na dvorac. Je li tako? Da, treba da vidim. To je to, jedan kroz jedan je to. Jedan kroz jedan. Dobar dan. Welcome. Beautiful. Thank you. Jeste beautiful? Da. A kapa ili ja? Kapa, pa vjerojatno ti. Imam želju da odem tamo za neki jako lijepi kadar. Jako je lijepo na kineskom zidu. Došao sam do ovdje i sad oni se slikaju i teraju me. Nema veze. Ja bez veze sam se ispalio. Pa otišao sam do tamo i ona stoji slika se već 15 minuta i ne znam kako da je kažem. Aj sekund samo da onda snimim jedan kadar. Nema veze. Nisam se nagledao čovječ. Ja isto, evo ovdje. Aj tu sednemo. I da pušu. I da se drogiraju. Ali da sede na ladnom kineskom zidu. To ja ne mogu da razumem. My man is dripped out. Gucu, moglo bi se reći da si vidjela kineski zid, jel tako? Tako. Da li znaš koji smo procenat kineskog zida prešli? Tipa 0,1%. 0,005%. Nismo vidjeli ni k od kineskog zida, vidjeli smo... Name. Okay. Urezat će nam ime u medalju. Dobre, fora. Goco, kako si ja zovem, Goco? Dario. Jesi sigurna? Da. Ja sam Dario. Nije, Ypsilon je. Yeah. Okay. Thank you. Bye bye. Thank you, bye. My name is Daio. Nije loš ime Daio. I datum je napisao. Jedno najčešće suvenira koje sam ja kupio. Znači zašto me toliko vole Kinezi? Bukao sam šitam ulicom i kao ono, lik mi baca pet, kao bravo care, koje su, ne znam što vole. Nije ništa strašno, to su psi, oni kineski. To su psi? Ne, medvedi su, brate. Baju medo. Medo baja si, o, ušibaju se, gledaj. Zašto bat ima zovrt ovdje? Zašto ih niko ne gleda? Svi prolaze, da. A sam se sad ispalja, sam mi za skerovi, bro. Danas i dan je najjači. Kad smo došli iz Kine, ovo mi je bio najbolji dan. Toliko je bilo kovo. Tačno danas sijam, zato se tako svi Kinezi sretni što me vide. I, ali ovo što nije bilo ni teško da se penješ? Samo strpljivo i to je to. Morate biti strpljivi, ne možete tako da se penjete na sve četiri kao ja, gdje se derete. A kako će se sporazumeti nego tako? Ja kad sam to snimala, ja sam umjera od smeka. Toliko sam se zacijenila, nisam mogla da ispustim glas, brate. Kako su mi Goto završili na ovaj pijac, meni jasno. To ti je čar Kine, brate. Zašto je pijaca teža od zida, brate? Ja sam isto crkuo, brate, sad odjednom. Možda smo napravili pauzu za to? Ljudi, sve vi zacrtajte kineski zid na onu listu želja. Znači, ovo vam je od svih svjetskih čuda možda najizvodljivije. Očekivao sam puno i dobio sam puno i više nek što sam teo. Da mi nisi rekao smo na kineskom zidu, ja mislim i dalje smo u Zlatiboru. Nemam pojma, brate. Zlatibor, planina, zid, to je to. Juče bili su to Mardana, Zlatibor. Kaj, cije, Subway, Starbucks, to je to. Sve na Zlatiboru ima. To ti kajmak razumeš. Upravo si zbahatio. Kupio sam najturističkiju stvar, binčiling u obliku kineskog zida. Znaš, onda kupiš sladoled, unutra bude ono, ko zna šta. Ajde imamo, kad patiš, 550 dinara za jedan sladoled. Kakav ukus i kako izgleda? Oj, joj, brate. Obećao. Ha? Nije loše. Ovo je most premium binčiling. Ovo na severna kula gdje smo bili. Kakav je? Neće ti spas gaće, ali dobar je. O, cheap binčiling. Koliko smo koraka danas? Nismo puno, smo ubedljivo najviše potrošili kalorija. Koraka smo 12.000 skoro. I nije mi neko bilo napornije ako smo išli uzmeti na izbore. Nije meni. Kafa.
kafa sa sirom. Kafa sa sirom? I to Starbucks. Ne znam što da očekujem, brate, nikad kafa i sir nikad ne bi spojio. Nije osti sa sir. Ne je veze sa sirom od ovom. Gde je sir, brate? Poruke na Instagramu i neko me pitao koji Starbucks da naruči. Ja sam posleta kupio ovaj. Ako on vode na šalter taj i pita da li ima sa sirom Starbucks. Znaš kako će ga pogledati? Ajde skini kapu. Kakva mi je frizura? Šta mi je bilo s kosom? Ajoj, brate. Ajoj, šta mi se dešava s kosom? Izgledam ko, brate, in vivo 2003. godine. Tu, neko me zove Bičelin. Ha, či Bičelin. Ovaj restoran gledam već danima. Hoću, neću. Danas je dan za nešto novo. Gled sad ovo. Čekaj, kraj je živa. 1-1. Ej, hoda. 833 dinara. Za dvoje ljudi. Full obrok, sad ćem nema. Thank you. Ovo je ovo šerpa, ovo brate, ovo za celu porodicu. Jel to što si hteo? 3,5 evra ovo košta, Dario, jedno. Urazaj, naručimo 10 ovi. U Srbiji, brate, nuzim poštitu i hleb, onaj pekarski lijep hleb. Bude uvijek u panu, brate. Aj sad vidimo. Ajde. To je to. Bolje od kineskog zida. Velike su im porcije, zašto? Nema puno debelih kineza, ne znam se skontala. Nema. Možda ovo samo nisu kalorično, gledam i da mu spavaju. Oni zna se isto pešače za kako. Možda je on pojao još nešto bolje od nas, jedna lika, ono komira se, nijemo dobro. Šta kažeš? Dobre su. Stvarno si preterao. Što sam preterao? 2 litre ovde bilo. Pa supa ide u dušu. Desert? Desert. Dan se slavio, ovaj dan je bio... Dobili su medalje, moramo proslavimo. Šta je? S pasuljem je. Izvoli. Znači, ja pravam i da vidim da li je ovo pasulj. Ma pasuljčina, brate, vidim je. Pasulj. Tvoja čaša je od tvrde čokolade. Dobro. Ali ne, stvarno je dobro. Mi znam da ti ne voliš pasulj, ako nije probaš. Ajde, probaj. Ajde. Ceo život da ješme pasulje, jer Azija me natrao da jedem pasulj. Ajde. To. Nije loše. Nije onaj binčiling od 4 evra, ali dobro je. Ako ste vi stariji, setite se šta ste u ovom periodu žele da radite. I onda pokušajte da ispunite neke od tih snova. Pošto znam da goci mene gledaju svakakve uzrasti, ako ste vi u ovom uzrastu, zapišite svoje želje i čuvajte tu neku svesku negde, sačuvajte svoje želje. Možda sada ne možete da ispunite te snove, ali jednog dana ćete moći i bit će vam drago što ste sačuvali te želje. To je to, ljudi, kliknite vam, imate ostale epizode iz Kine. Cijelo putovanje je bila ludnica, ovo sam sve epizode i dalje mrzom bili na kineskom zidu, ovo je bilo predivno. Vidimo se, ljudi, ćao.